Olga, kad ste vi operisani zbog gojaznosti? 6. septembar prošle godine. 5. septembar? 5. septembar, pre koliko vremena? Pre 2000, godinu, 2000, znači pre godinu i nešto dana. Da. Kad ste došli na operaciju, koliko ste imali kilograma? 127,8. A koliko sada imate? 71. Obučeno. Vi ste sad došli, dobro da ste došli posle godinu dana da vam operišem štitnu žlezdu, je li tako? Da. Da vidimo samo ranu štitnu žlezdu. Odlično, dobro, super. Kažite mi, da li vi sada možete da više pojedete nego što ste ranije jeli? Da. Koliko je to više? Pa i dalje mogu da pojedem samo parče dvopeka i nešto. Dobro. Ili tipa možda bi još jednu, dobro. Ali ne u cudu. Dobro. A koliko puta dnevno jedete? Puno. Ko, šta to znači puno? Pa 5-6. 5-6 puta? Da. Je li imate osjećaj da možete da kontrolišete težinu? Recimo, kad biste jeli 7-8 puta, da li biste se ugojili? Da, šta vi mislite? Niste ni probali, niste ni razmišljali o tome. Pa ja jedem, sita sam, nisam gladna, jedem kad hoću, šta hoću, koliko hoću i kilogrami idu pomako, dobro, ali dobro. Kažite mi, da li imate neke probleme sa žgaravicom, sa... Ne. Ništa. Fizički ste aktivni. Šta to znači? Kažite, savjetite druge ljude, šta da radite? Znači da sam mjesec dana nakon operacije počela da vežbam sa ličnim trenerom 5 puta nedeljno. To znači. Je li još uvijek trenirate? Pa mislim, sad čekam da vi kažete može i... Može, što govorite zbog štitne žlezdane, da je to sve okej. Okay. Kažite mi, da li ste vi globalno zadovoljni što ste se opredelili za operativni zahvat? Najbolje uložen novac. Nemojte kazati. Yes. Dete vam je dobro? Hvala. Suprug se u redu? To moj drugi. Svi srećni i zadovoljni. Hvala vam što ste podelili ovo iskustvo sa nama. Prijatno. Prijatno.